priču oko doma zdravlja. Čuli ste kako je rastao dug, ok, nećemo mi da plaćamo kao lokalna samouprava. Šta se dešava? Ide izvršenje naplate na račun doma zdravlja i onda nemaju ili lekove, ili ne znam, deo opreme, ili deo nekih stvari koje smo mi trebali da unapredimo u kvalitetu pružanja zdravstvene usluge i ponovo mi platimo. I šta smo uradili? Ništa. Ajde da optužujemo državu, ajmo malo i da hvalimo državu. Što smo dobili? 32 plus 70 miliona dinara, dakle 102 miliona dinara za rešavanje, odnosno za izgradnju ovog postrojenja za sekundarnu separaciju otpada, a pre toga još otprilike toliko para, jer to ukupno sa svim radovima i na platovu i ne znam, na postrojenju i oprema koja treba da vrši tu sekundarnu separaciju košta oko 2 miliona eura. Što se građani Srbije ne pitaju, što bi ovaj Pirot 2 miliona eura za sekundarnu separaciju otpada, kad ne znam, u Vlasotincu fali kanalizacija. Pa smo dobili, kao što ste čuli, početkom decembra, odnosno krajem prošle godine, 60 miliona dinara iz kog sad radimo deo trga, koji nam se kao ne sviđa ili neće da nam se sviđa, kritikovat ćemo kad ga uradimo, i sanaciju klizišta iz tekuće rezerve Republike Srbije. Pa što građani Srbije ponovo da daju jednom malom tiru? I sad ovde kažemo, ej, 4 miliona dinara, pokrivamo neke dugove države, su nama mnogo, a ovih 60, 70 regionalni putevi koji koštaju više miliona eura su super stvar. Ajde da ne budemo dvolični. Ako je to već bio propust države, ne znam, ministarstva, koga god, napravio se dug, mi smo još uvijek osnivači. Plaćamo taj dug u ime države, pa ljudi, mi smo država, samo na lokalnom nivou. Sistem države podrazumeva lokalni, regionalni, u nekim slučajima kao što je ovdje izvanično, i državni nivo. Ako smo mi u sistemu države, pa možemo da platimo, a pogotovo ako imamo pravo na to zakonskog, ne radimo ništa nezakonski, nego zakonskog, da platimo taj dug koji dom zdravlja ima, ima sticajem okolnosti. Kao što ste videli, nije uplaćivan radni staž po osnovu beneficiranog radnog staža radnicima hitne pomoći. Pa čiji su to radnici? Pa naši. Sad sad treba da kažemo, nećemo da vam uplatimo taj deo radnog staža, vi ćete imati manju penziju, a kad god vas zovemo u 24 časa, ne znam, 7 do 10 minuta se očekuje vaš odaziv. Ajde da ne budemo stvarno dvolični. Ajde da se ne hvalimo tim, evo da sad to nismo pričali. A sad možemo i da kažemo, znači, taj deo para od 6 miliona je otišao da ljudi koji su radili u hitnoj pomoći, imali pravo na beneficirani staž, država im nije plaćala, kogod daje, država im nije plaćala, evo, deo druge države, ne druge države, nego drugi sistem, na iste države im plaća, i šta sad? Svi zadovoljni i sve okej. Što to ne valja? Porez na imovinu, ljudi, se obračunava po vrednosti zemljišta. Dakle, totalna neka floskula, ajmo da porez na imovinu obračunavamo na osnovu stvarne vrednosti zemljišta. Pa na osnovu stvarne vrednosti zemljišta je obračunavamo. Kako? Više puta sam vam pričao. Nijednu cenu ne sedi Mika, Janko, Pera, Žika pa kaže u Dojkicima je tolika cena, kao što verovatno mali Perica zamišlja da će nova komisija raditi, nego se uzmu zvanične cene od poreske uprave za svaku zonu za koju određujemo porez na imovinu. Koliko je bio promet zemljišta, koliko je i po kojoj ceni bio promet nekretnina, garaže, stana, kuće, vikendice, šta god. I na osnovu prosečne cene prometa nekretnina određujemo porez na imovinu. Ako zakon dozvoljava neke granice da se to menja, evo, komisija nek predloži. Ali neće biti po principu, ajde da vidimo koliko da stavimo cenu u, ne znam, trećoj zoni. Pa nema šta koliko da stavimo cenu, zakon propisao. Ako je došlo do povećanja poreza, to znači da je došlo pre svega do povećanja prometa i cena. Znači, ako smo učinili atraktivnije neko selo kao što je Dojkinci, zato što je urađen put, infrastruktura, karaula dobro radi, vodopadi se dobro promovišu i tako dalje i tako dalje, i ljudi prodaju kuće po većoj ceni, došlo je do većeg povećanja poreza. Ništa drugo, i ništa neosnovano, i ništa zlonamerno, nego sve upravo kontra. Da bi imali više para da uradimo i dalje stvari koje su dobre. 3 miliona dinara koje ćete u nekoj sledećih tačaka dnevnog reda čuti da se predlažu da vraćamo investicije ljudima koji se bave etnoturizmom, su upravo posticajne mere tih sela do kojih će verovatno opet
u nekom drugoj fazi doći do povećanja poreza, jer ako vi uložite u nekretnine, u tim selima, jednostavno će one poskupiti. I više će vredeti. I doći će do povećanja poreza. I znate ono čuveno pravilo u Americi, što više plaćam porez, time se hvalim, jer to znači da imam veću vrednost za sebe. A mi uvijek u nekom balkanskom mentalitetu hoćemo da trg košta 30 miliona, a da napravimo grad. Da plaćam cenu, ne znam, na luksuzni automobil Mercedes 10.000 dinara, a da se vozim Mercedesom. Onoliko koliko vredi vrednost nepokretnosti, imovine, srazmjerno koeficijentima koje određuje država se plaća porez. Hvala.